Šta može biti bolje od šetnje po lepom letnjem danu? Naravno, vožnja u autu. Pogledajte kakav lep auto. Hej, je li to Emma? Ogo. Odakle je takav auto? Wow, a ko je ovo? Još jedan dobar auto. A koga vozi? Za? Pazi, Emma. Izgleda da se tvojim drugaricama više sviđa Zak i njegov auto. Ozbiljno? Pa ste vi drugarice? Malo čekajte, to još nije kraj. Imam ideju. Dok se devojke zabavljaju sa Zakom, Emma je jako zauzeta nečim. Izgleda da je smislila nešto zaista dobro. Šta će joj ovo krzno? A, naravno. Sad ćemo pokazati svima ko je ovdje najmoderniji. Malo roze krzna ovdje. I ovdje. Super. Ostalim krznom se može pokriti retrovizor. Je li to farba? Jao, pogledajte kakva lepa i sveža boja. Pa i naravno, gdje bez srca? Baš slatko. Svaka čast, Emma. O, kakav je to kofer? Šta planiraš da uradiš sa tim? Šta god da je, to će biti veoma glamurozno. Jao, kakve trepavice. Ovaj auto kao da je sa naslovnice modnog časopisa. Žao mi je, Zak, ali izgleda da su se devojke zaljubile. Jao, kako je dobra. Kakve trepavice, cool. Šta ćeš sad reći luzaru? Šta, ja sam luzar? E pa ne. Znam kako da učinim svoj auto još boljim. Zašto mi to pre nije palo na pamet? A, ko je to? Oho, tako brzo. Hvala. Sad imam sve što mi treba. Vreme je da pretvorim ovaj auto u pravog zvera. Prvo ću ga ofarbati. Pa niko nije sumnjao da će Zaki zabrati crnu boju. Ali ta boja stvarno izgleda cool. Neće zaboraviti ni na diskovi. Njih također farba u tačno crnu boju, super. Pitam se šta ćemo lepak. Ej, druže, sipaš ga na novi auto? A, sad je sve jasno. Svakom šmekeru trebaju šiljke. To je baš brutalno. Devojke, jel vam se sviđa nova verzija mog automobila? Baš je cool, zar ne? Da, ovaj auto je stvoren za brutalne momke poput mene. Šiljci, ozbiljno? Ja nikad neću imati tako dobro auto kao što je kod Zaka. Emma, smiri se. Sigurno postoje način kako da ulepšaš tvoje auto, razmisli. Roze volan, naravno, odlična ideja. Ako nemaš gdje staviti krzno s polja, možeš ga smestiti unutra. Jao, kakve slatke roze kockice. Tu im je pravo mjesto. Još malo mekih roze stvari u salonu neće škoditi. Pa to, kisi-misi. Dobrodošli na naš roze brod, gospođice. Da, salon automobila izgleda zaista cool. A sa neonskim svetlom devojkama će biti još zabavnije. Hoćemo li napraviti žurku? Hajde, svi da plešemo. Žao mi je, Zak, ali izgleda da ti nisi bio pozvan na zabavu. Možda ćete sljedeći put pozvati. Aha, izgleda da je Zak također odlučio da sredi svoj salon. Lonci, odlično, možeš okačiti ih na volan. O, šta je ovo? Šta si smislio, Zak? O, da, bolje od lanaca su samo lobanje. A šta je bolje od lobanja? Pa naravno, puno lobanja. Sad lepimo srebrne lobanje svugde po salonu. Da, brutalnosti ne može biti previše. Sad imam najbolji salon. Devojke, hoćete da vas provozam? Žao mi je, Zak, ali Emin salon se više dopao devojkama. Hajde, misli, Zak. Misli, mora da postoji još nešto. Znam. Oho, električna gitara. Zak, jesi krenuo na koncert? Izgleda da će nam napraviti koncert. Osjetljivim ljudima preporučujemo da zatvore uši, bit će veoma glasno. Što, je li to zemljotres? Ne, devojke, to nije zemljotres. To je rock nastup Zaka. Izgleda da se devojkama sviđa takva muzika. To je baš cool. S
Svi su oduševljeni Zakovim nastupom. Svi osim mene. Devojke su me opet napustili zbog Zaka. Wow, Zak ima još puno snage. Lakše malo. Zak, nemoj da preteruješ. O ne, na gitari se pocepala žica. Znači, Zak više neće moći da svira. A sve je tako lepo počelo. Hej, devojke, gde ćete? Ja tako sam hteo da postanem zvezda. Ej, Zak, nismo znali da imaš psa. Još i tako slatkog. Izgleda da ovaj lepotan sad ima novu kuću. Lepo se ponaše, druže. A evo je me. I ona je sa kućem. Jao, pogledajte ovo slatko lepo kuće. Jao, pogledajte na što liči njen gepek. Je, fuj. Mislim da imena kuće zaslužuju bolje uslove, zar ne? Ema je smislila nešto. Odlično, sad treba sačekati malo. Evo ga, stigao je. Yes! Da vidimo šta je doneo. Da, izgleda veoma udobno i što je najvažnije lepo. Na takvoj posteljini sa ovim slatkim roze jastucima, Emin ljubimac će da spava kao kralj. Svaka čast, Ema. Sad možeš biti mirna za svoje kuće. Pa, sad možeš da kreneš. Ali naravno, prvo se treba doterati. Moram da zapalim par selfija. O ne, izgleda da naši junaci imaju ozbiljan problem. Lopovi žele da opljačkaju njihove gepeke. Nažalost, Emin ljubimac nije najbolji pas čuvar. Lopov je lako ukrao Eminu tašnu iz gepeka. Drugi lopov planira da opljačka Zakov gepek. Ali nije sve tako lako. Zak ima velikog psa u gepeku, koji glasno laje kad vidi lopova. Šta se tamo dešava? Šta se to čuje? Prijatelji, bili ste toliko zauzeti da vas za malo nisu opljačkali. Čekajte, a gdje je moja tašna? Jesu je ukrali? O ne. Dobar, dečko. Ema, je li to tvoje? Šta? Moja tašna? Hvala ti puno za... Najbolji si. Jel vam se svidio challenge? Šerujte ga sa prijateljima, lajkujte i pišite komentare. Ćao, ćao, vidimo se uskoro.